Dobrodošli u meditaciju koja će vam pomoći da pravilno zatražite povišicu od svog šefa. Stara indijska poslovica kaže: kad se nešto traži, uvek je sramota, a umeće je da se tako osjeti onaj od koga se traži. Zauzmite pozu uspravnog petla i ne dozvolite da skliznete u pozu gornje gledajućeg psa. Vaša plata je tema od najvećeg značaja za firmu. Tako je, vi ste bitni. Sada zamislite dva vaša šefa ispred sebe. Jednog u odelu Deda Mraza, a drugog u odelu Domine sa bičem u ruci. Fokusirajte se na disanje kako biste suzbili smeh ili erekciju ukoliko vam je šef neka prepička. Pred vama su dve lažne slike o šefovima. Obratite se u sebi prvom vašem šefu. Ti nisi moj Deda Mraz. Niko nije, jer ja nemam želje, nego zahteve. Sada svoj fokus usmerite na svog drugog šefa. Recite mu: ti nisi moj gospodar, niti vlasnik. Niko nije, jer ja nikome nisam odan, nego koristan. Trepnite i primetite kako oba šefa nestaju u mehuru od sapunice. Pred vama sada stoji samo običan čovek koji vas sticajem okolnosti lebom rani. Recite glasno i odlučno: hoću povišicu. Osjetite kako od vaših reči vibrira univerzum. Primetite da u tim rečima nema ni trunke molećivosti, gneva, straha, stida, niti prkosa. Samo jedna velika, snažno rezonirajuća istina. Zamislite da vašim glasom iste te reči govore milijarde sličnih vama širom sveta. Žuti, crni, crveni, bledoliki, polubraun. Ukoliko vam se javi želja da obrazložite svoj zahtev, zamislite kako ta želja zaobilazi vaša usta i spušta se ka debelom crevu. Nema obrazloženja. Vi ste radnik i imate prava da zahtevate. Osjetite pozitivne efekte vežbe. Osjetite ponos i olakšanje u celom svom biću. Umesto šefovih praznih reči, koje više ne mogu da vas obeshrabre, neka vam glavom odzvanja Verdijeva opera Aida. Pam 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 pam. Pobeda. Povišicu svakako nećete dobiti, ali vi ste sebe u vašim očima već povisili.